generacijama. Slavni dirigent Mladen Njaguš, koji sada ima 94 godine, celog života je paralelno držao i palicu i četkicu. I sada je svoje likovna dela izložio u kući kralja Petra na Senjaku. I u 10. deceniji života maestro Mladen Njaguš voli da provocira javnost duhovitim izjavama. Prijatelji kažu, bio i ostao pravi šeret. Više od 6 decenija mahao je, kako kaže, gotovo sve što je želeo, a na pamet je znao čak 40 simfonija. Muzika mu je najvažnija, a slikarstvo je samo za njegovu dušu. Talenat i interesovanje za obe umetnosti pokazao je u najranijem detinjstvu. Slikao sam uvek kad nisam imao šta da radim. Leti, ne radim ništa, nemam koncert za 5 dana. Ja ovo koncert 5 dana preko leta crtam. S obzirom na to da je mnogo putovao i da voli prirodu, osnovni motiv na slikama Mladena Njagušta jeste pejzaž. Izdvaja lepote mljeta gde je najčešće letovao. Ja sam u početku nosio štafelaj, nosio sa sobom ceo aparat, vodu. Najgore što sam... Ja sedem i crtama, joj se ja šim, ja kutam, ovi turisti gledaju koje... Smetalo je. Smetalo, užasno. I sad šta da radim tamo ceo dan? Da čitam? Ne, da sam uzem, da sam mazal. Međutim, vidim to ne valja, nosiš na kupanje, pa da... Ja kupim aparat. I idem sa ženom, sa suprugom, idem. Ma, čekaj malo, odmah. Ck, aha, idemo dalje. Znači, čekaj malo, ck, aha. Svake godine sam barem 30 snimaka napravio. Na osnovu njih nastajale su slike pune svetlosti. Za njihovu prozračnost koristio je posebne boje koje mu je otac doneo iz Italije i Francuske još pre Drugog svetskog rata. Vama se čini kao da je crtež, kao crtež ovaj ovde, da je to crtan tušem. Nije. To je crna boja koju je on razredio sa tom hemikalijom. Boje ima još uvek, a razređivač je morao da uveze uz posebnu dozvolu MUP-a. Tako su nastali i ovi pejzaži, prozračni kao da su akvareli, a da istovremeno ostavljaju utisak uljenih boja. Dirigentsku palicu Mladen Njaguš odložio je krajem 2016. i od tada mu je u rukama kičica. Sad mi donosi, unuk mi je donao, išao dole u Srbiju, južnu, kada mi slušaj, daj mi snimci. On je imao, ne aparat, nego ovaj... Ne, telefon. I snimio je kao da sam ja snimao. Mljet je odavno zamenio šetalištem pored Dunava, pronađe skriveno mesto i slika. Obećava sledeće godine 4. samostalna izložba.